evo igrača koga sam malo čas pomenuo u onoj prošloj utakmici, ima dosta problema, očigledno s veliku žegu, ali vrlo brzo ušao u problem sa ličnim greškama, dosta je čuo Igora Rekočevića i onda sa četiri lične greške, onda kada se nije imao kud, preuzeo odgovornost i probao poziciju 1, a sada, boga mi, iz jako teške pozicije pokazuje kakav šut ima ovaj momak, 15-11, vođstvo Partizana, teška pozicija za Radivojevića u samom finišu i ostaje 15-11. Posle prvih 10 minuta Partizan u ovoj seriji vodi sa 2-1 u pobedama, a plus 4 posle prvih 10 minuta u ovoj četvrtoj.